Zoko, ispred tebe se nalazi pet vrućih kuglica. Ali ja ću ti reći da one nisu vruće, nego su vrele. U svakoj kuglici se nalazi po jedno pitanje. Ti ćeš izvući tri kuglice. Ukoliko ne budeš smela da odgovoriš na jedno postavljeno pitanje, bira sljedeće. Ali na to sljedeće moraš da odgovoriš kako god da ono bilo. Pa sad ti razmisli da ćeš da odgovoriš na prvo ili ćeš da izvučiš drugo. A šta, ako odgovorim na sve? E pa onda time bolje. Ali tri moraš. Tri moraš. Ajde da krenem. A mora samo da sumnem, a da ja nije, ti znaš meni nije pravo. Znam da ti nije pravo. Abrakadabra. Šta li si sad smislio, Bože, Bože. Ajde da vidimo. Koliko legu sa srpske sade ne podnosiš? Pa sad ću da ti kažem da ne podnosim, ali da budem iskren, čekaj, samo se sjetim. Šekija Turković. Je li ima neki poseban razlog? Pa ne znam, stalno se nešto tuta muti, nešto kao... Mi smo se 100 puta upoznavali, a znamo se 300 godine. Ne znam više ko sam, da samo se predstavim, ono... Ćao, deski, brat, izgledimo se, izljubimo se. Ne, on stalno nešto... Pojma u definišnju čovjeka. Znači, Šeki Turković. Pa ne, zbog ponašanja. Da. Znamo 100 godina kao... Ne znam, ne razumijem. Aj nije, ne biti. Ne biti. Idemo dalje, naravno. Odgovorila si prvo. Nije bilo vruć. Dobro, evo, sad ćemo da vidimo. Ali moram da priznam da nisam sad baš teo toliko da budem... Bio si fin. Bio sam malo fin, da. Ajde. Baš si fin, vidim. kada i gde si posljednji put vodila ljubav? Na haubi, dečko. Hoćeš da nam objasniš kako je to izgledalo? Fenomenalno, što je? Na haubi. Pa da. Je li preživjela hauba? Pa preživjela, pa nismo srvali. Preživjela, kako nije preživjela. Je li to ovaj s haube? Nije. A nije? Ma ne, da. Bez znjaku še zovu. To je bilo... Nije bito. Kad je nije bilo, kad, ali poslednje je bilo... Na haubi. Da. Vraćali smo se s puta, leto je... Letos... Sad si rekao. Letos je bilo, eto, ajde! Zaboravno... A leto je bilo pre... 10 dana. Pa nije baš... Pa bilo je leto. Aha, leto. Dobro. Leto, vraćali se s puta i... ja jako volim kišu, kad pada kiša, romantično, ono, sve, znaš, baš, pogotovo letnju kišu volim, ono, kada je vrućina, pa padne onaj pljusak. I stvarno to je onako jedna strast koja traje godinama i, nije bio velika gužva na autoputu, malo smo tu negdje skrenuli, u neki šumarak. Skrenuli s puta, što bi rekli. Pa nismo još skrenuli načisto s mozgom. A ne mislim. Skrenuli s auto s puta. Pa reći da sad auto puta, jesi normalan? I oj Bože gospode, šta je? Što me te razbedala je? I šta da ti kažem? Tako, držali smo se za ruke, ja zaspala. On mi tako stavio rukicu na kolen. I onda meni tako nešto... Proradilo. Došlo mi, razumeš, ono kiša pošla pora da pada. Šta se guram unutra u sedištu? Ne volim u kolima i nikada nisam u kolima. A dobro. Ne volim. Ali, i onda naravno, pošto je bio sportski auto, i nije to bila ni visoka hauba. Ne znam, dovatili smo se, brate, ne znam gde ću, možda smo mogli i na krovu, otko znam. To nam bilo nekako najbliže. Najkonfornije. Molim? Najkonfornije. Pa nije baš najkonfornije, ali najbliže. Zove me bivši muž, nisi ti taj. Zvaću te, braco. Ali nije on. Nije on, dobro, nema. To je bivši. Idemo dalje. Da izvučim? Da, još jedno. A završili smo sa seksom? Pa sad ćemo da vidimo da smo završili sa seksom. Moja topla preporuka, odmah idi na haubu. Dobro, poslušat ću te. Nemo sećaš ovo? Ne, tamo posla. Što sam ti rekla, ovo ti dobar savjet. Šta je klasikalno kreveti? Koji je najskuplji poklon koji si dobila od partnera? Pa što ti ovo strašno pitanje? Mnogo sam dobila poklon, stvarno. Pa najskuplje, pošto ja volim naočare, volim dobre naočare, to je poznato, volim lepe narukvice, bila je to jedna preskupa narukvica kad je on bio na putovanju preko i jedne dobre naočare, firmirana, sad neću da kažem koje su, ali ta dva poklona, znači naočare i narukvice. To mi je bilo nekako
I najskuplji i najdraži. Dobro, svaka čast. Ja sam zadovoljan sa sitnicama. Da. Ja kupim sebi kad god što ja hoću. Dovoljno si sposobna da kupiš. Ma i kod Kineza volim. Absolutno. Idemo dalje. Idemo dalje. Pazi na haubu. Dobro, pazi. Moramo da bude mnogo vruć auto. To je savjet za kamermana isto. Kamermanu, nemoj da bude vruć, mnogo zagrijan auto. Znači, čim kreneš, ovo mnogo dugo da voziš. Ako voziš dugo, isprzit ćeš guzu. Da si gej, sa kojom bi devojkom sa javne scene bila u vezi? Pa da ti kaže, uf, ono, dobra, stara vremena, Ana Sasa je top bila riba. Sad nešto slično i ne vidim. I ovo ima jedna mala nešto, kako se zove, sa skoro je nešto snimila, plavušica jedna. Ovre... Ne znam. Ajde sa Čanom. Sa Čanom, pa. Da. Bravo. Ne znam ni da čitam što. Žena od dva metra ko će kukati. Jo Bože. Pa pite me što. Pite me ljubavi taj. A što Čana? Pa zato što, na primjer, sa onolikom ženom, ja kad bi... Kad bi mogla da se izboriš? Je videla, pobegla bi odmah silu. Dobro, i posljednje pitanje za oko. Pobegla bi odmah, šta ti je? Teče, bre, planinarim, trči gore, trči dole, nigde ništa, nemo gde bi stigla ništa. Ni gore, ni dole. Zamisli ona Jana, kao bi sunce ti jebe. Mislim da bi auto izgleda bi kraj. Pa polomili bi i servusu. Polomili bi dajce i kamioni. I papi bageri. Kuku. Ja božim kosmetu. Ja nisam normalna. Dobro, znači, stvarno Čanica. A nije loša, boga mi, ni ova. Mala ova. Koga imaš od tih sitnih? Od tih sitnih? Onako, dobro je za rukovanje. Pa nisam razmišljala, mislim, ali kad bi bila, bila bi u top. Koga? Pa ne znam. Ne znam što... Imaš li... Recimo, od tih sitnih, Milica Pavlović, Teodora Džehverović... Ne znam ko ima tu dosta tih Kija, Luna, sve su one sitnije, male. Pa dobro, ajde, recimo, ne mogu da se odočim, ali sve bi ih potamanili. Sve bi ih potamanili. Da, i bilo bi im top. Verujem, ne sumnjam u tebe. Nemoj nikad. Koja je najveća razlika u godinama sa partnerom koji si bila? Znaš šta, iskreno. To su glupe priče, ja sam jedno samo rekla, stvarno momak je bio, dok sam bila mlada, bio je mlađi od mene 5 godina, 6. I onda, ne znam ko je forsirao tu priču u medijima, Zorka voli piletinu, teletinu. Pa voliš? Ne, mislim da jedem, da, ali sam prešla na ribu. Na ribu sam prešla, razumiješ? A sad si na ribi? Da, sam na ribi. Pa pitao si me. Naravno. Jesi me pitao, jesi. E, sad, i sad kad me zovu novinari i tvoje kolege, e sad kao koliko je, ne koliki je, nego koliko je mlači. Pajče, bre, pa pomozi, kolezi. Mislim, koliko je mlađi. Koliko je mlađi, dobro. Ja lupnem 15 godina, 20 godina, 10 godina. Samo da ih otkačem. Znači, prava istina je 5 godina. Ma, prava istina je bila pre 5 godina. Možda drugi koji sam imala, to mi je bila duga veza, 10 godina. I upravo je toliko bila razlika. Stvarno, ono nešto, to su budalaštine, bre, ja se zajebavam, pusti me, gde je to, nisam luda. I ne volim, nekako bilo bi mi stvarno neprijatno, ali ja se družim sa mladim svetom i kroz kafane i kroz moju profesiju sa kolegama, nekako nam se energije i priča poklapa. Da. Onda se oni meni jadeju, ljubavne jade, onda se zezamo, smijemo se i odatle verovatno ta priča potiče. Ali je zaista glupo, ja nemam problem da kažem da je to istina, ali nije, eto, 10 godina je bila najveća razlika, stvarno, nije više. E, Zoko, hvala ti što si nam odgovorila na svih 5 pitanja. Trebala si na 3, ali ti si odgovorila na svih 5. Svaka ti čast. I na 500 hoćeš, prosto ti si brini je problem. Nego se smuntak ovo koliki je, voliki je, nuliki je. Ova, ona...